onako. Ljudi kad priča sa strane, oni kao, pa šta njih briga? Pa to! Ovo, potpisao si za ovo, imaš za ovo, šta ti, ali... A šta je pozadina? Ma to kad pogledaš sve zajedno, kad to složiš i... To je jako puno boli za jako malo srednjih trenutaka. I posljedice su nesagledive. Jako je teško se izboriti s tim. Pogotovo, pa pričaš o 17., 18., 19. godini. Šta ti možeš donijeti kvalitetno i prosuditi? A bačen si i nema... Nema. Nema tu i neko... Neće ti niko reći, ajde, evo ti dva mjeseca... Ne priča niko s tobom. Ma da. Da. Nebitan si. Nebitan si. Ti dolaziš, šta ja znam, igraš protiv West Hama. Naravno, da se razumijemo. I Jurica i ja. I tada je bio još i Josip Balatinac. Da. Niko nas nije zaslužio u tom trenutku. Jurica nije zaslužio bi kapetan. Ali neko je o tome mislio. Neko ti je dao priliku. Neko je vidio to, dao ti je šansu. Neko te je istrpio. Jel tako? Da, ti možda ćeš biti danas, sutra taj, a klub će za tebe dobiti nešto, ajmo reći, kisik da može dalje funkcionirati. I mi kao taki idemo tamo. Ja znam da je, ja mislim da je gospodin Dasović ili ne znam, je napisao Marko Babić mačak u vreći. Mislim da je tako negdje, ako se sjećam. Što kad ti sad pogledaš je i bilo tako. Jer šta ti, dijete, kupuješ, dolaziš, čekate Emerson, Zé Roberto, Balak, Novotni, Boris Živković, Robert Kovač, Tramelov, ne znam, Kirsten, šta ti tamo? Da. Mislim, je li tako? Da. I ti sad dolaziš. Pa to. I kako si onda došao na kraju da si se tamo izborio, da si igrao, da si... Nemaš drugu opciju. Ti nemaš druge opcije. Ja znam da smo bili u hotelu i Jure i ja i to su trenuci očaja. Znači, nema, to je živi očaj. Možemo mi sad pričati što hoćemo. Ti kajem da je to očaj. Ti nisi... Negdje, oni završe trening, odre, nema to ko kod nas. Nema, profesionalizam. Mi stanemo iza da vidimo šta se radi i kad dođe red na nas da ne griješiš. Ti jedan centar šut loš u redu je, drugi, te, Kirsten ulazi, Neuville da zabiju, ti treći, ma fure. Mislim, i treba se s tim nositi, tako da, ono. I rekao, Jure, brate, jedno znamo, povratka nema. Znači, nema nazad. Nema nazad, brate. Tu smo i gotovo sad. Idemo kroz to. I šta onda? Koncentracija na rad? A ništa, pomalo. Učiš jezik, polako se navikavaš, dolaziš. Imali smo neizmjernu sreću što smo došli u klub koji je gospodin Kalmut bio. Znači, možemo mi pričati šta hoćemo. Ali u životu, ako ti se neke stvari ne spoje, kao što sam ti rekao, do 2007. sve dobro. Od 2007. svaka odluka je loša bila. Evo tako je. A imali smo ljude koji su bili u klubu Leverkusen. Znači, ne znam koliko ti pojasnim. Znači, igraš li u Leverkusenu ili u Bayern Minhenu? Nema razlike. Nemaš razlike. Samo što je Bayern. A Leverkusen je uvijek lijepo. Ali što se tiče organizacije, kluba, svega što ti je potrebno, nema apsolutno nikakve razlike. I mi smo imali veliku sreću. Dobro, tad je, zato su imali takve rezultate u to vrijeme kad si ti bio. Ali ti moram reći, bio je i Boris, Žile je bio, bio je Robi, bio je u jednom trenutku Franki Jurić, australski Hrvat, Tomi Brdarić, tako je, bio ti je Jure. Ali tako, bio sam ti ja i bio je Žile. I brate, mi smo u jednom trenutku, to je taka bila skupina da si se ti osjećao jako, jako ugodno. I zaštitnički su se odnosili prema nama. Pogotovo Robi, Žile i Franki Jurić. Znači, u nijednom trenutku gdje je bilo nešto da bi potencijalno bilo ugrožavajuće za Juru i za mene, mi smo imali maksimalni suport. Ali to ti je jako bitno. To je najvažnije. To je jako bitno bilo. Tako da tu ti se posreći i taj dio imaš i polako
si dobio tih nekih određenih 6, 7, 8 mjeseci. Ovaj, aklimatizaciju. Da, da ti u miru možeš sazrijeti i početi polako donositi pozitivne odluke za sebe. Ali definitivno težak period. Bio nam Jure isto tu pa nam je pričao kako je Zé Roberto uzimao ovim svojim mladim Brazilcima lovu da je tehnicirao na listu. Nešto ovaj, Ali moram te, znači, svi govore Brazilci, neće trenirati, teški dobro, su. Dobro, on je posebna priča, pa on dan danas još. Tako je, on i Emerson. Da. Znači, to je bilo oličenje treninga, oličenje profesionalizma. Znači, to je nevjerojatno. Nevjerojatno kakvi su bili. I ne samo oni, i Balak je tada dolazio. Balak je bio nepoznat u to. Da. On je polako dolazio. On tamo je došao kada Slautena i polako su ga taj. I sazrijevo je u tom trenutku s nama i tako da. On je došao Berbatov šest mjeseci poslije nas. Jesuro smo pričali da ga je on, da ovaj rekao ja brate odo ja doma, avion sutra pa... A bilo mu je jako teško. Bilo mu je jako pazi teško. O kojoj kvaliteti i kakvom igraču pričamo. Bilo je jako mu teško, da. I pogotovo što kažem ti, mi smo imali neku tu skupinu, ti onako, bilo ti lakše. On je polako još je bio tako zatvoreniji i bilo mu je stvarno, ali njegovo lice i tijelo kad je došao i nakon godinu dana, to nema veze. Aha. Jednostavno je samo se dogodio jedan klik u njemu i on je čak je bio i povrijeđen, operirao je koljeno. I taj period, ja mislim da kad je taj je sam sa sobom riješio da će i onda poslije toga bilo sve. Pa znaš kako je bilo? Znači, jako je teško podnosio trening. Mm-hmm. I ide se na ljetne praznike i dobiješ sad taj sat i onda trčiš. Da. A njemu su dali, jer on slabije trčao. Mm-hmm. I on je došao i istrčao je. Aha. I kaže trener, pa ti si nekom psu dao, nešto, pa to je nemoguće da si ti istrčao. Jer šta je, prije se još trčao, naprijed tri puta na dan smo trenirali kad su pripremili. I sad jedan dio ti je onako u nekom određenom ritmu, ali na 30 minuta, 35, stvarno je bilo jako teško. I mi smo mogli, nije nam bio problem, međutim on se jako mu je bilo teško. Mi dođemo završeno, svi već smo u autobusu, kog čekamo bebu. Nema brata. Umire, brat. Dolazi, ali kad je lopta i kada krene, mi ne možemo ništa. A brat, brat je vrhunski bio. Pričao Jure tu kako je čekao konačno neku svoju šansu, a Ulf ubija, Neuville gazi, di ćeš, ne možeš dobiti nikakvu šansu. I neki, Ulf, tri žuta, pa sad će on konačno dobiti šansu i ide čovjek u prvoj ekipi, vani pada ono, koji ga gledaju, kaže, znaš, baš i Jure to bio, kaže, znaš, ono, čuješ krampone svi, jedno gospodin u gumenima, ne? I dolazi mu trener, kaže, Juri, daj, reci ovom čovječe da obuče krampone, kako je rekao. I ovaj mu prenese Jure, a ovaj kaže, ništa, tri komada i tu je bilo to. Kirsten je lagano mican sa strane. A nije mican, ali je onako tu je, polako je dobivao svoje mjesto. Svoje mjesto je dobivao, ali Kirsten igrao do 37. 30, ono, stvarno, i oličenje profesionalno. Jako je lijepo kad imaš Kirstena, Ramelova, Novotnija, Žileta, Robje, ljude koji su totalno u tome. I kad ti rasteš s njima i polako i ti hoćeš ili nećeš, ti jednostavno kupiš. Ili prihvaćaš ili te odbacuju. Znači ti moraš, tako je bilo i sa Bebijem i svima. I to je, zato je Leverkusen tih 7-8 godina, mi smo stalno igrali Ligu prvaka. Tri put je bilo, hoćemo biti prvaci, nećemo, uvijek gubili u nekom određenom trenutku, zadnja utakmica, predzadnja, tako da... Ali ta dve i druga je bila krvava. Da, sve smo pogubili te godine. Tri. Sva tri. I da smo... Loser Kuzen, da. Ali... Znam, Kup je bio prvi, je li bio Kup prvi? Da, to da... Ne, prvenstvo je prvi. Prvenstvo? Prvenstvo, mislim da je bilo. Da, i onda finale Lige... Onda Kup i onda finale Lige prvaka. Imali smo 5 bodova, mislim 2-3 kola do kraja. I nismo uspjeli zatvoriti to. A to finale, jesi o finale Lige prvaka, naravno, 2002. Zidanov, onaj
Mislim, najjači gol, valjda. Šta, nemaš? I... Jesi gledao u tom trenutku ili si negdje skrenuo pogled pa nisi vidio? Ili... Gledao. Jel ti si tu utakmicu ušao zadnjih par minuta? Ušao sam, da. Tad si bio još na klupi, znači... Da, to je tako. To je tako. Kakva je reakcija na klupi? Pa, dobro, gol smo primili i prvi gol isto smo primili, međutim mi smo bili u igri. Znači, ja mislim da kogod se sjeća, bilo je davno, ali mi smo bili al pari. Pa u trenucima i bolje. Pa dobro, to je već bilo na kraju, kad nisi više imao šta izgubiti, onda smo sigurno i bili, ajmo reći, nekako opasniji. Ali i da je bilo 2-1 za nas, ne bi bilo nepravedno. Jasno, upravo to. Tako da, međutim, kad imaš... Takve igrače kad igraš protiv takvih svjetskih klasa koje dovoljno je mali trenutak da riješe to, onda je stvarno jako, jako teško.